duguješ pare kriminalcu? Tebi je to normalno. Pa ne znam šta je normalno, šta je normalno, otkud znam šta je normalno. Di su pare? Gle, Petre. Kralju! Petre, pička ti materna, za tebe sam kralj meta. Tu ti je popis ljudi koji duguju pare. Sve ti piše do 6 ujutro imaš. Kak da nađemo ove ljude? Okej, jel ima tu neki vod? Ko je sljedeće na popisu? Oprostite, da li ovdje radi policajac Marin? Radi, ali ne radi. Šta hoćeš od mene? Dam novac. Da, morate. Viš da tražim! Viš da tražim, jebote! Ovdje nema ništa. Ako vi ne donesete te pare do ujutro, najebat ćete svi.